Hello! Zdravo, dragi moji, drage moje, kako ste mi? Dugo se nismo vidjeli, evo nas opet zajedno. Evo ovako, ljudi. Danas sam mama i ja snijemo video posle 100 godina gdje ćemo testirati... Šta radiš, mama? Nisam vidjela. Da, imam inače dvije nove miđuše, nisam se ni prijavila s ove strane, ali znaš? Gušila si? Da, još pred Evo ovako. Dakle, ljudi, danas sam snimao video, morala sam sad i kažem, sad neće sigurno prekinuti video. Testiramo TikTok trendove u airfryeru. TikTok food trendove u airfryeru. Dakle, hrana koja je spremljena u airfryeru, koju su stvarno postali trendovi. To je za nove mlade domaćice da ne morate da kupujete ni šporet, kupite airfryer i imate ručkovi. Sad ćemo da vidimo da li to radi zapravo. Upravo sam tada da kažem, inače i dan danas ne razumijem poentu airfryera, smatram da je to bukvalno isto kao... A to je poenta 16 rupa na ušima? Estetika. Estetski lepo isto da airfryer. Estetski lepo izvinimo. Samo što nam puni kuhinju, bukvalno mislim da je to identična stvar kao rera, i druže treba duže da se zagreje, ali ajde, dajem priliku airfryeru, u ovom videu ćemo to da testiramo i da vidimo da li stvarno airfryer služi nečemu i kakvi su to ovi recepti. Jeftinije od rere. Dobro, neko ljudi već imaju rere, razumeš da li da daju pare na airfryer ili ne, u tome je moja poenta. Idemo na prvi recept, ljudi, za danas. Prvi recept vi gledate ovdje sa strane. U pitanju je slan recept, inače imamo dosta slatkih stvari. Naša će ovo da liči, nemam pojma, djeluje onako vrlo, kako da kažem, sirasto, nema sira uopšte ovdje. E da, mama i ja smo inače jako bile pametne. Juče kada smo kupovali sve sastojke, svuda piše corn starch ili kukuruzni skrob. Ja sam bila u fazonu, šta je kukuruzni skrob, da ćemo mi da nađemo kukuruzni skrob. A onda smo shvatili da je to zapravo samo jedan običan gustin, tako da smo kupili ovaj i ajde da testiramo. Ajde. Dakle, miješamo kukuruz. Kaže puna šaka, šta je puna šaka? Pa punu šaku, napunite svi to je šaka. E, super što je puno. Mama, ne toliko. Šta će nam jeti? To će biti normalno, pa da, ali nije, neće biti tačan recept. Da budu šaku pratila. Mi ćemo da dodamo i drugo. Zatim, treba 3 pune kašike ovoga. Corn starch ili ti gustin. Ćemo da stavimo 4 kašike. 4, postavimo 4 da dajete. I treba posle puna kašika kikiriki ulja. Šta god to bilo, nikad nisam videla kikiriki ulja kod nas. Mi ćemo sipati neko drugo ulje. Čekaj kako te gustin miriš. 3 sve. 3 godine, 3, a ti sve kad ćeš sipati 4. 3. 4. Da, i kašika puna... I da izmešamo. Ne moraš, izmešat će se uljem na kraju. Tako, tako i ovdje. Kašika ulje. Kašika, da, ulje. Stavimo maslinu. Da, maslinu može bolje običan, maslinu ima neki ukus raz maslinu. Jedna kašika. Jednu sođu. Znači, nema treba i dve. To je to. I jaje ide, jedno. Ne znam se da li mi da stavimo dva ili jedno. Čemo dva, mi se radimo duplo. Evo ovako, dodajemo jaje, inače, samo da kažem, svima ovo jako pitan, sad ne vezano za ovaj video, ali inače da znate, jaja, ova kupujemo, ta su odlična. Inače, kad kupujete jaja, to je bitno da uvijek pogledate oznaku na njima. Najbolje jaja su vam sa oznakom 0 ili jedinicom. Ostala su ona koja su hranjena u kavezi, kokoške koje su hranjene u kavezima, koje nikad nisu izlazile napolje i tako dalje. Tako da su vam ova jedinica i ta su nam 0-0 najbolje, ali ovo su top, top, top. Okej. I miks, piše miks, miks. Čime miks? A oni kao što pićima. Molim ti izmiši kašu. Molim te, zašto da mešamo što pićima? 7 godina kasnije, moja majka i dalje miša i dan danas nije naučila da izmiša kako treba. Naravno, zato što je ona dala zamrznut kukuruz debil jedan umjesto da je izvadila na vreme. A što ti izvadila kukuruz? Čekaj, izvini, molim te, kad ovo bude bio moj kanal i moj video, ja ću onda da izvadim sve na vreme. Ovo je naš zajednički video, treba maksimalno... Na naše zajedničke kad treba mama da rintači. Nije izvadila. Ali ćemo oko njih je nekako... Izgleda kao da ima sira ovako, okolo kod nas su oni izgleda. Lea, možda su nas lagali, nije kao da su nas samo za jedan recept, to pečeno pa izgleda ima sira. Ne, to je kada tek stavljaju na pečenje. Ti si nešto preskočila, nisam tečnost. Nisam, ma ništa nisam preskočila, nikako tečnost, najzbiljnije. Idemo iz početka, moram ja ću joj to da vidim. Zašto ja stavljam gustinu? Evo ovako. Šta će mi uopšte gustinu, nešto što nema tečnost? Ne znam. Ti si sada pređu kukuruza, kao što sam ti ja i rekla, ali ti apsolutno nisi žela da služaš, tako da to je problem. Sve jedno, gustin se stavlja u nešto da se zgusti, zato se zove gustin. Kako ne možeš da razumeš? A mi nema ovde ništa tečno, ne znam što ima da zgusti, kukuruz je već gusti. Nikako da treba za jaja, stavila sam duplo jaja zato, dva jaja sam stavila. Mama, ne znam što hoćeš, odlučili smo da prijemo... Lažu, vidiš da je tu neka tečnost. Ma nema tečnosti. Zato što ima manje kukuruza, mama. Čekaj da pogledam od početka taj video, molim te, kako ide, kad ne sipa. Ljudi, ja ću poludeti od nje. Mama, stavili su mnogo manje kukuruza, 5 puta sam ti rekla jedna ruka kukuruza, ona je sipala kesu i sresla u ovo. Kako je veze ima, ja sam dete stavila duplo jaja. Ali si malo jedino tečno, njima pliva, više njima tečno. Možda ti trebala 3 onda jaja da staviš u tu količinu. Češ, sad imaš jedno jaje? Ne znam, ali onda ne znam da li ima dovoljno gustina. Evo, imamo gustina dovoljno. Nema šta, Lea, gustine se stavlja u tečnost. Ljudi, nemamo ništa tečno, bre, dete. On njima pliva kao neko jogurt, neko mleko, nešto. Pa nisu stavili, ne piše. Pa lažu, stavili. Ovdje nema ništa tečno.
kod njih je tečna masa, vidite se da je tečna, pokolo kaša. Ok, imamo, vidjeli smo recept 6 puta, stavit ćemo ovako kuću da vi kapirate da smo mi na prvom receptu, prvom od 6 recepta, mi... Pa to je zato što verujete TikToku apsolutno sve, TikTok je 90% laži prevara. Moje recepti nisu vaši prevara na TikToku. 90% sam rekla. Svi joj pratite na TikToku, Petre hoće ovdje da stavite full reklamu, full reklamu, kao da je TV profesionalna reklama, kako da me zaprate. Majke mi, moje rođe. E, vidiš da sad bolje izgleda. Da, izgleda bolje. Izgleda punije. Otapa se kukuruz možda, pa je to. Izgleda sad punije. Ajde. Na kraju se stavio šećer i crni susam, kao što je mislila. Ajde. Šećer? Ma, ne znaš što se čudiš, ti vam recetu tako piše. Na šta stavljam, jel ovu rešetku dižem? Da, a ne znam šta ti da staviš na isu. Ovo, papir. Na papir? A i oni su stavili na papir. Da, ali njihov papir ima one ivice zatvorene. Pa mi ćemo da napravimo ivice zatvorene. Plašim se ja. Našta će ovo da leče? Inače, znaš da mi jako smiješ, što ti daš šećer i susam. Lol. Jel si jela nekada neki slatkiš koji ima i šećer i susam? Postoji neki naš slatkiš koji ima šećer i susam? Gledajte, obožavam susam, ali mislim ono ti na projici, na pitici i tako na tome. Ja kad improvizujem. Naravno, ću da tečemo ove repove da nam tu ne smetaju. A ovo istresemo. Pa dobro, okej, izgleda i nama, realno. Izgleda koja je jedna velika grudna nama. Ej, treba, mogu ja da napravim kako treba. Ajde, napravim, molim. Možda ti je ovaj kukuruz zaleđen i ovo. Meni je zaleđen, slušaj ti ovo, meni je zaleđen. Petra je stavio akcent na ovdje, meni zaleđen kukuruz, inače njen je otopljen, samo je moj zaleđen. Evo, savršeno. Bravo. Sadina, koliko je to? Zamislite, uspjela je. 180 stepeni, 10 minuta. Ajde mi da stavimo 12 u svaki slučaj pa ćemo da vidimo. To je na prvo brka recept, nije što priča. Ne brkam, nego je žena stavila zamrznuti kukuruz. Imala jednu obavezu da odbrze kukuruz, to nije umjela da uradi. Ljudi, sad je air fryer, ono, tražio se napravi pauza da se ovo prodrma. Ma, ovo se nije odrilo. Ovo se baš drži. Još 4 minuta ostavimo, kakvi za 4 minuta ovo ne da neće da bude gotovo, nego šanse teorijski nema. Stavilo dobro vreme. Da, stavila sam ja više čak. Ako sećate, stavila sam 2 minuta više nego što je pisalo. Otvorila sam opet, bukvalno na svim stranama je bilo tečno, tako da smo upravo stavili još 5 minuta. Eto, čisto da znate, znači sada je ukupno će biti 17 minuta, početno je bilo da treba 10. Tako da, ajde vidimo što će se desiti. E, prijatelji moji, gotovo je još 5 minuta. Ja, pogledajte vi ovo, znači pogledajte, evo. Da ne mislim da lažem, skroz je unutra tečno. Bukvalno sam samo uhvatila ova korica, ali unutra potpuno živa. Znači, morat će još... Još 5 minuta kasnije i mislimo da je ovo gotovo. Vidite, sada iskreno da budem, možda je to se peklo duže zato što je naš kukuruz bio zamrzlo. Možda ne znam šta, ali evo sad je definitivno ovo je gotovo, to je bitno. I sad treba da sipamo šećer preko i susam. Znači ovako sprinkle piše, to uzmeš pospješ. Čekaš da se ovo stvrdu. Uvijek tako šećer se srdne. E. I mama kažem sprinkle, polete ona sipa sprinkle. Šta je sprinkle? Pospe šećerom, sestro. A kaži na srpski. A rekao sam 3 puta. I susam. A susam nemamo taj crni. Pa nemamo obično, to ti isto, verujem, isti ukus. Treba opet da se peče. Ne treba da se peče, ne. A ne može presan susam, susam ne može presan, mora se peče. Znači nije se peklo kod njih, mama kad ti kažem. Oni nemaju naš susam. Okej, ajde da probamo ovako, pošto mama ne želi. Želi, mora da ga staviš malo susam, ne može prezan susam. Ne mogu da ga stavim, opet da se peče, mama, šećera smo sipali kao, ja ne znam šta, da nam život zavisi od ovog recepta, jako se radujem da probam ovo. I ovo, pole sa strane, opet se ovdje sam ispekla, pogledaj. Da ti lepo kažem da nije dovoljno pečeno, to je sve unutra, jesi ga probala ovo? Ovdje sam probala, sve je bilo tu pečeno unutra, najzbiljno. Ajde, idemo ovdje da je pečeno. Daj mi, molim te sad, da je dobro. Te to je presno, sve. Nije presno ni malo. Evo, ovo u sredini je presno, hoćeš da se jede, mora da se vrati. Ovo moje nije presno. A samo ta tvoja ivica? Ne, ja ga više ne ih vraćala. Zato što mogu da kažem koji ukus, nema potrebe da se vraća, više definitivno još to mora da se peče. Za ostale stvari, ovo je ispečeno, potpuno. Evo da vidite. Da, ali ovo u sredini od ozgleda, ne mogu da ih pokažem. Potpuno je... Donesi kameru. Kapiram poentu ovoga, to ima smisla, ali nikad ovo ne bih jela u životu. Nije mi goda nema smisla, ali nikad ovo ne bih jela. Ukusno, neukusno, baš mi prijatelj. Neukusno, potpuno. Bezukusno, baš. Čekaj da pokažem, evo, sve prijasno tu. Pa da, jasno, jasno. Ovako izgleda. Dobro, kapiram poentu, ali... Jestivo je, ali nisam fan. Češ Saru da zoveš da probam? Da. Saro! Dođi sekund! Jedan drugi zalogaj ovoga i u fazonu sam...
kao vuče mi da ga, da ga pojedem, ali nikad ovo ne bih. Da, da. Da. Što ga glaži, ne smo ti trujemo. To se nikad ne znam. Užasno. Pa nije užasno. Jeste. Meni je užasno, samo nikad to ne bih jela. Kako kao omlet sa šećerom, takav ukus ima. Ja sam bih jela omlet sa šećerom i kukuruz, evo ima kukuruz. Ocena minus 40. Ok, ljudi, idemo na sljedeći recept. Sljedeći recept je sa batatom. Treba da oljušćemo prvo batat, vi gledate video sa strane kako izgleda. Napravit ćemo svojim manjim batatom, nema potrebe da pravimo mnogo komada kad ne znamo ni koliko ćemo pojesti. Ljudi, oljušila sam batat, inače nisam znala da postoji beli batat, ali u redu. Svakog dana svog života neke nove stvari saznajem. Ok, ljudi, pravimo ovdje fil. I treba da dodamo jednu 3-1 kašika gustine. Inače, ovi svi zere frajero očigledno obožavaju gustin. U svaki njihov recept bude gustin, iako kod nas ne kapiramo što će gustin, ali dobro. Ne, okej. Okay. Kod nas u životu bi se inače normalno koristio bilo brašno za ovako nešto. Mi kad smo pohovali ranije, uvijek smo koristili brašno, jel? Problem kod ovog, kod većine ovih air fryera jeste to što i u njih jako malo može zapravo da stane. Ali okej, okay, ajde, ako živite sami, to je cool. Oni ga nisam koristila u hvateljku, joj, zašto TikTok, ovo meni radi u životu, lepo uzem prstima, ovo uradim i sve. Što ne uradiš prstima? Ovo, ljudi moji, ide na 200 stepeni i 20 minuta i posle toga se stavlja još dodatih 5, ali ajde čekaj da dođemo prvo do toga. Okej, okay, ljudi, dakle, prošli 20 minuta, recept kaže da treba ovo da okrenemo. Okay. I kada budemo okrenuli da premažemo medom i ubacimo još 5 minuta, medom i pustamo. Dobro, ovo dobro izgleda, ovo je pečeno koliko vidim stvarno. Nadamo se još da će biti jestivo. Joj, možda će ovo biti lijepo, ko zna. E, super. Dakle, 5 minuta. I ljudi, gotovo je! Vadimo na tanjir i to ovog puta vadimo na ovaj skupoceni tanjir, više ne vadimo na ovaj starinski jer moja mama zahtijevala da se to koristimo u skupoceni. Inače, ljudi, sad smo kao, zato mi skupi restorani kada na sredinu tanjira samo stave dva zalogaja i to vam bude cijel ručak. To bude 100 evra. Eto je to. Evo ga, moram vas ne pitati zašto ova rešetka tu završila. Zato što mama peče pitu, o svom receptu bez TikToka. Ajde da čujemo, kako je. Može kako da degustira? Gdje je moj degustator? Gdje je moj degustator? Okej. Okay. Je li okej ili baš dobro? Ja ne znam kakav je batat bez ovoga. Nije lep. Je li sladak ovaj batat? Onako, nije kao onaj roze. A ima meda. Lepo je, kao prvo. Nije lepo, samo, ne znamo da jebi ovo, iako ja med posolila, najiskrenije. I batat. Nije ovo dobro. I meni je dobro. Samo, ipak treba narančasti batat. Da. Narančasti batat i bit će to. I neki začin mi fali. Ne, ne bi ništa stavljala, narančasti batat i jako sladak. Ovo, ovaj nije tako sladak. Dobro, to je istina, to je istina. Ali možda eventualno neki začin. I sa medom i ovim to. Naša Sara je došla da proba sljedeći naš specijalitet. Jako me zanima, Sara, šta ćeš reći? Jako. Od tvoje ocene sve zavisi. Oni koji su izvodila sangirića, ona nije uzela sangirića. Dakle... Iskreno, ovo me treba da bude jabuka, ne batat. Ne gleda. Ovo je tako za jabuku. Sada baš nije spremna za neke inovacije i tako te stvari. Nije loše, ali nije ni dobro. Nikad ne bih poželjela ovo da jedemo. I da mi spremiš ovo i kažeš, ja vidjeti iz njega, ne bih se malo smorila. Stvarno? Dobro, pa nisam ti ovo spremila da se iznenadi svakako. Ne, ne, kažem inače, ne. Meni je cool, ovo baš var. Nije kao prošlo. Prošlo je bilo jedno. Možda se pojede, ali u ovome treba da je jabuka. Jer u ovome je bila jabuka, ne bi se pala na pod. Dobro, da je jabuka bi ovako bila prelepa, to je istina. Kako bi bila dobra pečena jabuka sad? Malo mi se to prijelo. Prelazimo na treći recept za danas. Odnosno ovim prelazimo na slavne recepte. Hoćemo li se najesti danas? Ovo isto izgleda simpatično, malo čudno, ali okej. Okay. Dobro, seckamo jabuku. Recimo da je ovdje ide onaj starč. Nije, nije, dobro, ovo je brašno. Evo da vidiš koliko je činija ovo koje mešaju. Dobro, ali ušte posle isti izdresi. Isto, isto onaj papir. Da. Što mi je nemo, mi ćemo to da pravimo. Da. 170 stepeni i 15 minuta. Sad ćemo je primiti sa seckom jabuka, jedino što ovdje ne piše koliko ide jabuka, da sve ostalo piše tačne mere, ali mi smo ovdje procijenili da su to neke dve jabuke, evo da vidite, ove veličine, znači ne one prevelike, ne premala, nego odnosno na moju glavu, vidite. Tako da krećemo onda sa seckom. Da li će ova iseći prst ili jabuku, nagradno pitanje. A, veliko je to. Mamo, na kotkice su ljudi sekli, šta ti je?
Ja sam mi sad iseći prst. To je bio moj kraj. I ti to snimiš. Ako moram budem isekla prst, bar se potrudi da snimiš. Ona je isekla na rezance. Ona misli da su rezanci kockice. Nije, mama, kockice su. Ona definitivno. A to je zato što ti imaš taj poriv u sebi, kao ti si mi keva i zato što ti uvijek... Ma da, ja imam, ma jeste, imam, ja sam samo imala poriv da se osposobite, porastajte, radite sami neke stvari, ali jok. Treba još jabuke. Pa naravno, ja sam rekao da ćemo dvije deisinske, ovo nije ništa. Idemo ljudi, opet imamo dva jaja, znači ja stvarno ne mogu više, mislim da smo za svaki recept. Neko kruške da kupimo za dvoje. Jaja, treba nam jedna kašika brašna, ovako ravno. Sipaj tako, još malo naspi, tako da ste. I jedna kašika šećera puna, ali da me išem vidiš kome kašikom. Može kašikom treba. Znači kako mi je neprijatno dok me ti gledaš kako mešam. Ne zaboravi kad to staviš, sipamo sustav preko. I tanku molim te stavi da ne bi posle bilo. Isto oni koriste crni sustav, mi to nemamo. Stavljamo unutra. Znači 170, 15 minuta. Ljudi, vreme je isteklo. Tela mi kao da je bilo živo negdje dalje. Ne znam što bi rekla, nemam stav još uvek do ga nije zelja. Koki, ti si tu, ljubavice, pa guraš me. Gure me, Koki. Vidi prvo da li je pečeno. Pa okej. Ja ću ovo da provam, ali ti to vrati još. Epa, time to try. Mama ono ostavila još da se peče, ali ja ću da provam i živo, ako treba sve za vas, publiko moja. Živo nije, samo što je gnjecavo zbog jaja. Po pitu idu jaja, ne sme da bude gnjecavo, dozdo nije ni malo pečeno, dozdo nije ni koricu. Mama, da li? Ne može ni pitati, nije gnjecavo, nju idu jaja, le. Nije pečeno dovoljno. Biti imaju koric za pečenje i ako se pravi neki kolač od jaja, ide mnogo više brašna, onda išla jedna kašika brašna. Kao što je omlet gnjecav, tako će sad ovo da bude. Nije možda jedna kašika brašna to da zgusne. Ovo je okej. Slatko je ono, okej. Samo što isto kao, ne znam, ovdje se baš osjećaju jaje. U svim tim pitama sa jabukama i tako dalje se ne osjećaju jaje. Ovdje jaja dominiraju. Osjeća se bukvalno kao da jedete omlet sa jabukom i nečim slatkim. Eto, takav je ukus. Znači, ovo sam produžila još. Koliko sam produžila? 5 minuta još. Vidiš kako je ono na sredini, evo to što mi se radi. Zato je da bih njecao. Pogledaj, ima to veze s jajima. Ono nije pečeno od ozdo. Ima veze, ja sam to govorila. Inače, ja moram da kažem da je za mene lično, vidim da ljudi svašta rade u airfryeru. Mene je airfryer jedno veliko razočarenje, iskreno. Zato što, upravo ovo, od ozdo je pečeno od ozdo ne. Nije kao rerna. Iskreno, ovo je najlošije od svega što smo pravili. Prvo nije dovoljno slatko za početak. Šećera treba se doda. Ja inače nisam slatkaroš. I druga stvar što je, nema veze jaja nikakva, ali je to potpuno pogrešilo ljudi. Ovo nema veze, ovdje se jajni ne vide. Ovo je jednostavno presno testo. Či od ozdo nije pečeno, 5 minuta stuže smo ga pekli. I ljudi, prelazimo na sljedeći recept. Ovog puta koristimo bananu. Za ovaj recept opet idu jaja i ove gustine. Ne znam da li je to neka fora sa airfryerom, da se stavljaju jaja i gustine. Apsolutno svaki recept, ali očigledno da. Kao što sam zvijezda ovog videa je banana, tako da krećemo odmah sa pravljenjem. Jedino što me nervira jeste ovaj papir ovdje ovako. Čekaj, pošto njemu ne treba taj papir sa strane. Ajde, drži čas. Treba papir sa strane. Ne, mislim, mogu da ga skratim. Drži ovaj čas, hoću. Mi skraćujemo sada papir, izvinite, čekajmo. Radi kako su oni radi. Ovo će trebati, mislim, još jedna banana. Ne da mislim, nego će nam sigurno trebati još jedna banana. Ljudi, joj ćemo li mi danas jesti? Safatala me nervoza od gladi. E ljudi, samo da vam pokažem moj mopit, ja sam sebi napravila ručak u rerni, a moja Lena nek pravi u frajeru, šta god hoće. E ljudi, sad mešamo 500 ml jogurta, zatim dva jaja idu. Gde su nam jaja? Jaja u ovom videu na aparatima. E, tamo su nam dva jaja i ostala sam u pakovanju. 3 su ostala. 3, e dobro, sigurno će mi trebati. Da ubacim ovo jaje? Da. Vidim sad što dalje, dva jaja, zatim ide jedna kašika šećera, dve kašike gustine. Taman sam. Znači ja imam u gustin, isto na aparatima će joj video. Slobodno i dve kašike. Tri gustin da kupujete ono, na kilo. Bukvalno gustin na veliko za ovaj video. I to se sve izmeša. Oni su sve to kašiko mešali. Ajde, molim da ti tako profesionalno to umuti. Ljudi, moram da spogledam, ovo je supa. Bukvalno supa, mislim što se prelije negdje. Na 160 stepeni to ide. Ključuj. 25 minuta, znači ovo je najduže do sada. 25, to je to. Trenutak istine. Ljudi moji, ovo pliva, ali bukvalno pliva, znači samo da se pogledajte, znači ne pišete, stvarno piše kompletno. Ja ću ovo da stavim najiskrenije na 200 stepeni.
Pa, 15 minuta, sigurno. Pa da vidimo da li će se desiti promjena, jer ovo je... Je li ovo do nas? Znači, sve smo pratili uputstvo kako je pisalo. Sve. Ne kapiram. Ljudi, upravo sam otvorila, prošlo je ono vrijeme i sad je trenutak istine, ok, ovako izgleda. Pa ne, i dalje ovo je unutra, kao puding je trenutno. Evo da vidite. Ljudi, naš je kao krem sir, či ovo je nejestivo. Šta je ovo? Čak ni miris. Jo, ne sjeća mi se miris ni malo. Problem je što dozdo. Jao, strašno mi se ne sjeća miris. Neobičan. Pogledaj ti što dozdo, pogledaj ti koliko dozdo one peče. Ne, dozdo je sve presno, dozdo nije gotivo ni koricu. Lako ljudi, samo da kažem, znači bukvalno air fryer nam je najnoviji kupljen, ima mjesec dana, pritom ga nismo ni koristili nešto. Podgrijamo smo koristili 2-3 puta da podgrijemo nešto na 3 minuta i to je bilo okej. Do njega nije. Meni je ovaj recept od starta bio čudan, s obzirom da ide 500 ml jogurta sa 2 jaja i to kao treba da se zgusne i ti kad izvadiš da to bude kolač, pa mislim, malo mi je to... Ne dopada mi se cijela ta priča. Živjela mamina pita. Bukvalno, živjela mamina pita sa normalnim korama. Tako da ovaj recept je potpuno propao, nemam ništa da testiram. Što se tiče ukusa, dali smo mu šansu, još smo ga pekli na 200 stepeni 15 minuta. Vidjeli ste kako izgledalo, ničak ni kao puding, još je tečnije. Ali idemo na sljedeći recept, da ćemo ga probamo dalje. I moj, za sljedeći recept sam sve merila u gram. 50 grama ovog kukuruznog skroba, 30 grama šećera, ovoga lanca ne treba. 2 žumanjca i 500 grama mlijeka. Znači sve, ukoliko ovo ne ispadne kako treba, verujte mi, žalit ću se TikToku lično. Tužit ću ih. E, tako. Sad sam rekla pa neko ostane zapisano. Sad im dodajemo sav šećer. Nikad više gustina u životu nisam koristila nego danas. Znate, dobro, u životu nisam koristila gustin. I mlijeko svo sipamo. E, ovako to izgleda. E, bukvalno sam uzela istu špatolicu, kako god se ovo zove, kao oni. Treba da upalim da se zagreba i da mešam isto vremena. Tako makar ko njih piše. Ovo se već dole zalepilo. Da, inače vi jadini ne znate, ja ovo treba da mešam sve dok se ovo ovako ne bude skroz gusno, onako da bude kao puding, taj fazon. To što oni tamo sprzaju kao na TikToku, kao pljus, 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 aha, to je to, sve brelaš. Ja bi dalje mešam sad 15. Evo, počinjem grudu da se pravi. Znači i dalje. Evo ga, evo ga, evo ga. Ajde, držite. Eto, vidi, zapravo sad je zgušio, kako sam upalila kameru da bi krenula. Nije nego, tako doli mi kokoš su prevara. Fine kad se uključi kamera. Da. Kao pudin, onako, to je to onda. Ok, gasim. Ej, sad moram da kažem jednu jako bitnu stvar, a to je jako bitna stvar je da ko će da pribaviš pored. Ja, tamo na onim što smo kupili u prošlom ljudi moji. Evo ovako da kažem, ovo sad treba da ide u... Struči ringlu, bre. Frižider, naravno kada se bude ohladila ova posuda. Ma ne pali i gasi, zezam me ovde. Znači ovo kada se ovde ohladi ide u frižider na 2 sata, a za 2 sata će tek da ide u air fryer. Tako da vidimo se mi ljudi za 2 sata. Vidimo se sutra. Ljudi, znači idemo još jedan recept, ili ovo posljednji recept? Posljednji, više nema dostavljivo. Posljednji recept, onda ćemo testirati ono malo pre. Mislim ono malo pre nismo završili nego dok 2 sata je dotelo. Ajde, pričaj. Ovo je kao čokoladna torta. Daj mi čini u jednu. Najeli nismo od slanog. 2 jaja, ulje, šećer, mlijeko. Inače piše ovdje corn oil. Ko još ima kukuruzno ulje? Evo, znači izmijenio se iskreno pričamo. Do sada smo sve koristili kako jeste. Sada ne koristimo corn oil. Koristimo obično ulje. Ulje bre, šta zajebavaju? 2 jaja. Jedno. Corn oil. 40 grama ulje ti treba. Inače moram da vam se pohvalim. Imamo najnoviju vagu. Najnoviju, prelepu. Tad smo kupili običnu rozu, nije bilo na stanju. Nule. Ajde. Hoću da budu mere tačne u bobu. 44! 44! Stres imalo. Tačno 40! Ja sam uvijela tačno precizno. Ajde sipaš to. Ulje. Isto šećera 40 grama treba. Jako mi ne vjerujem. 40. Isto 40. A ovdje piše i 7, tako treba da 47. Malo samo. Malo, jako malo, jako malo, jako, jako. Da, savršeno, 40. Ja kad treba da tačno 47, mogu da istresim. Stresim. I treba nam milk 230 grama, evo ja ću čak biti fina, dodat ću ti 600 na tač. Koliko? 230, pišite tu. To sad? 238, to je to. To je to, to je to, da, da. To sipaš? Juuu, udari mi kameru i sve snage. Saman, onda ću imati razlog da mi kupim. Dalje. Kakao 20 grama. Pa nego ću da umačem iz jednog... Dosta, dosta, tačno. Kako sam tačno, ljudi moji. 5 grama praška za pecivo.
šta je ovo uopšte, ovaj rice flour, znači bukvalno ne zajebavajte. To je bre brašno. Od pirinča. Flour. Prašak za pecivo. Šta piše, koliko ovdje ima grama? 12. A koliko nama treba? 5. Pola. I brašno. Nijemo koliko ima, ajde, stavi 0 ovo. Ajde. 7. I 10-30 grama brašna. Piše da treba da se meša dok ne bude bilo glatko. Grumurica. Pola sipaš, ne mislim pola smesa, nego do pola te posude. E super, tako je dosta. I onda stavimo čokoladu. Okej, okay. I sipaš sad onda ostatak, znači preko. Polako. Dosta, nemoj da preteruješ, neće nam se nikad isteći. 170 stepeni 25 minuta, ja već vidim da je ovo potpuno živo. Ajde, baci. Možeš ti da uzmeš, molim ti, ja držim kameru. Neće da, ja ću držim kameru, baci. Sad pecka ne može zvane posvjede, idem da skočim kroz prozor. Stala. Tačno. Živa sreća. 170 stepeni 25 minuta. Neće se ispeče do 25 minuta, ajde. Nego krenula. Ajde. E pa... Gledajte koliko ovo naraslo! Ju, što je najgore, ja mislim da će ovo da bude baš dobro. O, bure, znači od čačkarice već godinama imamo i apsolutno ne radi. Da. U sredini je malo čačkarica prljama. Ne može da bude skroz čista, jer čokolada unutra treba da bude istopljena, zaboravila sam. Tako da ja mislim da je ovo genijalno, sad ćemo probati. Da li ovo izgleda kao da ovdje nije pečeno? Da je to čokolada, pitanje je sada. Čokolade. Što je lepo. Ljudi, ovo je uspešna recept. Ajde da probamo, da vidimo kako je ukusa. Vrele, pa dođi vamo, Saro. Nije malo slađe. Ima ukus kao muffin, taj je fazon. Lepo je. Ovo je super da se napravi u air fryeru, stvarno super je, brzo je gotovo. Jedino što ja inače nisam fan čokoladnih muffina, ali je ukusno. Prvo, kako ti je sad od drugih zalogaj ću uzimaš? Lepo je. Ne mogu da objasnim, jedan sastojak mi smeta, ali je baš... Koji? Ne znam. Mi baš ništa ne smeta, jer baš nema ništa... Čokolade, kakav. Čini mi što je ova korica ovako hrskava, iskreno. Jedino mislim da je bolje praviti da se pravi u manjim činijama. Da ne mora ovako da ga sečeš, pa nikada ne može svako dobije podine kod čokolade, jer će čokolada razlije. Lepše za svakome na tanjiru razlije njegov deo čokolade, to je pojenta. Uspeo recept, konačno! Čekaj, što ga pritiskaš, treba da ga vadimo zato, pre, ona legla na njega. A kako ti misli da će ga izađi iz ovoga, to samo meni nije. Samo su nas pokazali da se to istrese. Da, ajde vidimo da se... Ali to su zove kad su pokazali laž, vjerojatno to laž. Sigurno je laž. Čekaj, dobar, ovdje sa strane ga razdvojim. Lepo ga razdvojim. Da, lepo. Ti kažem nešto, ja sam crkla gladno od tvojih recepata danas. Tamo sam, oni su samo... Da, tako ćeš. Samo ga ti ako pipneš ga, izašao sam. A možda ga biješ? Šanse bre, lažu sve bre, lažu kazinu. Ovaj TikTok. Aj, mogu ja probam, aj samo daj je probam. Hajde probaj, molim te, evo probaj. Evo. E! Aaaaaa! Ja probala, ispalo. Aha! Reci, ne, izvini. Last Agatha, super woman! Ja ne znam da sam snimila to uopšte, le. Jesi. Ja mlatila sam kameru. Bravo, čekaj, se to secka. Treba da se isječe, da. Piše na 8 dijelova, ali jo, mašina naša se učuje, uvek pišti. Pa kad mora se peremo, danas smo istrošili sudova kao da smo svadbu pravili. Znači vam pravimo svadbu, da? Uskoro. Pazite ljudi što je rekao. I onda šta sad? Prebaćiš u air fryer. A da kad ga mažem? U air fryer ga namažeš. Sa pelancetom što je ostalo. Nema tog pelanca, sam bacio. Neće to stati sve. O, udari sve snage. Velika nam bila ova šerka. Može samo 4 komada. To je dosta za probu, verujem. Ti se premaže pelancetom i peče se na 200 stepeni 20 minuta. Kokošku da mi kupiš. Bukvalno, to bi bila najbolja investicija. Pritom te koke bi kod nas živele kao carevi, znači ove planete. Samo bi nosile jaja. Bukvalno uživale bi mi bi tretirali kao kući ljubimce, tako da ko želi da mi pokloni kokošku, hvala, zahvaljujemo se unapred. I posle toga, naravno, živele bi bukvalno do kraja svog doma, još mogu da živele, 8 godina, nešto ima tako kažu. Otkud bre znam, nisam gajila kokoške. Okej, ajde. Premažeš? Sigurno je belanci. Sigurno, da. Ništa drugo? Ne. Ništa, ne slodimo šećer, ništa. Već ima šećer. Ali lepo premažeš, onako nisu baš... Evo, bogate.
200 stepeni, 20 minuta. Ovo mi djelo realno, iskreno. I ljudi, trenutak istine, gotovo je. Bukvalno izgleda identično kao kod njih, a i sad ćemo da izvadimo. I donela sam kolačić da ga probam. Miriše opet na jaja. Ja ću da se ubijem, stvarno. Znači, mislim da mi je jaja dovoljno za cijel život. Šta mi je ovo? Znači, ja da probam to ili ne? Ohu. Bravo. Kakav je ukus, reci iskreno? Puding sa ukusom jaja. Jo, ima li ovdje nešto jestivo danas? Ja ne znam, meni je ovo... Loše. Ne razumijem pojentu ovoga. Ovo ne razumijem pojentu. Mogli smo mnogo lakše, no sam nije kupimo puding u kesici da ga napravimo. Imao bi neki odličio bilo nešto, ovo mi ne bi... A jes, pa mogla si preko glova narziš. Ne, ne, ovo mi stvarno nema pojentu. Nije čak ni kao ukusno. Kako je da imamo? Ovo je najukusnije svega što pravili sam ovo bram kolaču. Ne, bram kolaču. Da bram kolaču, a! Ne, samo im ne kaže, ovo mora da odstoji minus 2. Dobro, kako ti je to, mama, reci? Ukusno. Ko voli ove, to su oni kao oni treskavac kolači što ih ja zovem. Znaš ono kad smo grčkiš da pobjedali treskavac? Treskavac, okej, idemo da probaju ostali. A zaloga i uzmi samo čove. Dali, molim, pokaži vaspitanje, bravo. Da, da, vaspitanje koje nemaju ni za kameru čak. Šta me gledaš? Ti također pokaži vaspitanje. Stavljaj. Ove rine nemam ukusa. Jeste, jeste, vrele, vrele. Inači, ja uvek imam fobiju od ove kožice gore. Što? I izgleda mi kao neka kožica. Ja volim tu kožicu na pudingu. Imam fobiju. Ja božam kožicu na pudingu. Znaš da kada sam stvarao tu fobiju? Kad mi se stvarao kajmak na mleku gore, ja sam imala fobiju. Znaš, ja božam kožicu na pudingu. Jer čekam da se stvori kožica i kad ja pojedem tu i onda čekam da se stvori nova, da pojedem novu. Kad vidim kožicu. Dobro, Saro, ajde, kako je? Dobro, Saro, jesi razmislila treći zalog? Uđe, čekaj, pa moram da bom! Zabiram se utiske. Mama, ali vidim da ih hraniš, znači nemoj im davati više. Da sam te uzme. Mama, ali ne laži, ljudi. Ljudi, molim vas, ovaj pas je imao 4 kilo. Nemo ću ti kažem, da pola koki zalogu i morala sam da vratim. Ova ima 9,5, znači pojede debljinu ovih životinja, ajde. Pojede si životinja ti. Pa jesam, ja sam debeljena dijeta i da 500 eur moram spustiti. A? Stvarno dobro, ali bolje je bram kolač. Bolje ti bram. Jer je malo hrstav, ja volim. Ali ja ne ukustam. Da. Meni ovo je jestivo, ali nikad ovo ne bih jela u svom životu. Tako da definitivno ovaj video sve u svemu je propao. Lupaš glupost da se pravi u restoranima. Da, samo se ne jede ovako, znaš tako? Znaš te glupo i sjekli, to liče na onaj kolač gdje što ti voliš, kako se zove, panakota ona što se... Da, ali u panakoti se nalazećaju jaja. Anyways, so, to je bilo to ljudi što se tiče ovog videa. Ja vas stojim puno, kažem opet, video je malo propao, malo su nam propali... Istina, podglasa. Neki recepti, ali ne svi, opet sam čupala. Dan je pao, mrak je, koliko smo dugo pravili, sve je pro... Kako pada dan, božemo pravi. Jel vi vidite šta, ja više ne znam. Dan je pao, mrak je. U svakom slučaju, ljubim vas puno, vi mi u komentarima ostavljajte linkove novih recepta koje treba da probamo sa TikToka i pišite mi u komentarima iskreno mišljenje da li se vama zaista dopao Dare Fryer ili smatrate da to čista laž, čista glupost i da treba koristiti najobičniju rernu. I vidimo što je video kad padne YouTube. Ha ha ha.